Anabela ističe da Luna nema mučnine u trudnoći pevačica Anabela Atijas, progovorila je Zalo o drugoj trudnoći ćerke, jutjuberke Lune Đogani. Naime, pevačica ističe da je nekako osjećala to, a onda otkrila i kako joj je Luna saopštila da je u drugom stanju. Moja prva reakcija kad sam saznala za trudnoću bila je, znala sam, osjećala sam to. Jednostavno smo povezane, ne znam, ne mogu da objasnim. Čim me je pozvala, šta radiš? Mama, samo sam čekala da mi kaže da je trudna, započela je Anabela Atijas i dodala, pitala sam je, hoćeš ti to moći? Rekla mi je, hoću, ne brini, presrećna sam. Onda sam joj samo rekla, nek, je sa srećom, dodala je pevačica. Anabela ističe da Luna nema mučnine u trudnoći i da je neverovatno uzbuđena što je ponovo trudna. Spava joj se dosta, a osim toga ništa drugo drugačije nisam primetila. Sad njeno telo radi punom parom. Istakla je Anabela, a na pitanje o imenu za bebu imala je šta da kaže. Nisam učestvovala u smišljanju imena za bebu, ne, to je, ipak, na njima. Nisam čak ništa ni načula. Ne mogu, zaista, ništa da vam kažem. Nije važno to da li muško, žensko, samo da je živo i zdravo, stvarno, rekla je pevačica.